Дали сте и kada помислили да се животи снова може pretvoriti u pakao u samo jednom trenu, da najbliža osoba postane vaš najveći neprijatelj? Ovo je priča o Ani, devojci koja je na svom venčanju otkrila da njen muž nije princ na belom konžu, već čudovište iz najmračnijih noćnih mora. Priča kođa će vas ostaviti bez daha, priča o hrabrosti, izdaji i ljubavi kođa se rađa u najtežim okolnostima. Spremite se, jer ovo nije bajka. Ana je odrasla u Kraljevu, pod strogim nadzorom tjotke Liljane, žene kođa ju je prihvatila nakon tragične smrti roditelja. Liljana nikada nije propuštala priliku da podsjeti Anu koliko joj duguje. Taj dug je došao na naplatu kada je u Anin život ušao Marko Vuković, lokalni moćnik, čovek u srednjim godinama čije se bogatstvo merilo milionima, a reputacija mračnim glasinama. Radeći kao administrator u njegovoj firmi, Ana je brzo postala Markova obsesija. Tetka Liljana je u tome videla kartu za izlaz iz siromaštva, priliku kođu ne smežu propustiti. Svaku Aninu opiranže slamala je emotivnim ucenama i pretnjama, slikajući Joy budućnost sa Markom kao jedini mogući spas. Ana, slomljena i bez podrške, na kražu je pristala nadajući se da su priče u Markovoj surovosti samo zli jezici malog grda. Restoran na obali Dunava u Beogradu siđao je hiljadama svetala. Muzika je bila glasna, gosti nasmežani, a vazduh je mirisao na skupe parfeme i prvoklasnu vinu. U centru sale za raskošno ukrašenim stolom sedela je Ana u venčanici koja je ličila na oblak od svile i čipke. Pored nje, njen novopečeni muž, Marko Vuković, primao je čestitke. Njegova teška ruka ležala je na njenom ramenu, više kao znak vlasništva nego nežnosti. Gorko, Gorko, vikali su gosti. Marko se nasmežao, okrenuo kan Joy i grubo je poljubio. Njegove usne su bile hladne, a pogled leden. Ana se na silu usmehnula, dok joj je srce lupalo od straha. Osjećala je da svaki pogled, svaki dodir njenog muža nosi zloslutnu pretnju koja se križi iza fasade savršenog slavlja. Svaki put kada bi pokušala da ustane i pozdravi nekoga, njegov stisak bi se pojačao, šapučući Joy na uvu. Ustani tu, ženo moja, tvođe mesto je pored mene. Vožnja do njegove vile na ubruncima Avale bila je tiha i napeta. Marko nije progovorio ni reč, samo je nervozno udarao prstima po volanu skupocenog automobila. Ana je gledala kroz prozor, posmatrajući kako svetla Beograda ne stažu u dalžini, ostavljajući ih u potpunom mraku. Osjećala se kao da putuje na gubilište. Vila je bila ogromna moderna građevina od stakla i betona, okružena visokim zidom. Unutra sve je udisalo hladnim luksuzom. Minimalistički nameštaj, umetnička dela na zidovima i sablasna tišina. Sviđa ti se? Upitao je Marko skidajući saku. Ovo je sada tvoj dom. Proveo ju je kroz prostrani dnevni buravak. Goste ćemo primati ovde. Dečiđu sobu ćemo napraviti tamo. Pokazao Đeka jednom krilu kuće. A ovo je naša spavača soba. Pokazao je na masivna tamna vrata na kražu hodnika. Anji se sledila krv u žilama. Nešto u njegovom glasu ju je užasavalo. Иди, изтуширай се, rekao je, otvarajući vrata luksuznog kupatila. Čekam te. Ana je stajala pod mlazom hladne vode, pokušavajući da sapere strah kođi ju je paralisao. Svaki minut činio se kao večnost. Kada je konačno izašla umotana u mekani bademantil, Marko ju je čekao pred vratima spavače sobe sa bizarnim osmehom. Hajde, draga, imam iznenađenje za tebe. Uveo ju je unutra. Soba je bila gotovo prazna, osvetljena samo prigušenim crvenim svetlom. Nameštaja nije bilo, osim ogromnog metalnog kreveta na sredini. Kada je bolje pogledala, vrisnula je. Krevet je bio okružen teškim lancima kođi su visili sa plafona, a na sredini su ležali kožni kaiševi i lisice. Na zidu su visili bičevi i razni drugi instrumenti za mučenje. Šta je ovo? Promucala je, a noge su joj klecale.
Ovo je naša igraonica, mačkice moja, pромърмлял je Marko, podižući kožni bić sa poda. Svideće ti se? U deliću sekunde Anin se razbistrio. Adrenalin je potisnuo strah. Dok je Marko zaneseno gledao u bić, okrenula se i požurila iz sobe. Stoj, zaurlao je iza nje, ali ona je već bila u hodniku. U bademantilu i papučama izletjela je iz kuće u hladnu noć. Nije znala gdje ide, samo je trčala. Висока ограда около Манджа деловала и несовладива, али ее паника носила. Пронашла е место, где се дърво наслонила на зид и узна да людски напор успела е да се попне и прескочи. Дочекала ju je gusta šuma. Granđe ju je grebalo po licu i rukama, a tanke papuče su se raspale nakon nekoliko metara. Bosih nogu nastavljala je da trči, ne usvrchući se. Čula je njegovo urlanđe u daljini, zvuk koji joj je ledio krv. Trčala je bez cilja, vođena samo jednim instinktom preživeti. Mrak, hladnoća i bol u nogama bili su ništa u poređenju sa užasom koji je ostavila iza sebe. После, kako joj se činilo čitave večnosti, izbila je na asfaltni put. Daleko u dължини videla su se svetla, Kraljevo, njen rodni grad. Jedina misao bila joj je tetka Liljana. Mora stići do nje, mora joj ispričati šta se dogodilo. Tetka će je zaštititi, mora. Sa tima je pešačila i skrivala se pored puta svaki put kad bi naišao auto. Prolaznici su je gledali sa čuđenjem i podsmehom, devojka u pocepanom bademantilu, raščupana i krvava. Konačno pred zoru stigla je do svoje ulice. Srce joj je lupalo od iscrpljenosti i olakšanja. Vidjela je svetlo u tjotkinoj kući, spas. Prikrala se prozoru, spremna da zakuca, ali je zastala. Ispred kuće je bio parkiran Markov crni džip. Krv joj se ponovo sledila u žilama. Šta on radi ovde? Da li ju je tetka već pozvala zabrinuta što je nema? Pritažila se u mraku ispod prozora dnevne sobe, odakle je dopirao razgovor. Čula je tetkin glas, umilan i lažljiv. Ne brinite, gospodine Marko, čim se ta nezahvalnica pojavi, odmah ću vas pozvati. Ko bi rekao, posle svega što sam učinila za nju. A onda je čula Markov glas, miran i jeziv. Nemojte tako, draga Liljana. Vi je samo pustite unutra. Pozovite me da ona ne čuje. Ja ću doći odmah. Mnogo volim svoju ženu, znate. Samo je mlada, ne razume svoju sreću. Usledila je pauza, a onda je Marko dodao. Evo, ovo je mala pomoć. Rodbina se mora pomagati. Čulo se šuštanđe novčanica. Hvala vam, gospodine Marko. Divni ste, zacvrkutala je Liljana. Ani se svet srušio. Izdaja. Najgora moguća. Rođena tetka, jedina porodica koju je imala, prodala ju je za šaku novca. Suze su joj nečujno tekle niz obraze, ali ne od tuge, već od besa i gađenđa. Okrenula se i tiho udalžila, ustavljajući za sobom jedinu kuću koju je zvala domom. Sada je zaista bila sama, lutala je u spavanim ulicama Kraljeva dok je svitalo. Bilo joj je svejedno koje vidi i šta misli. Gledala je u prozore kuće iza kojih su spavali srećni ljudi, u toplim krevetima, sigurni. Oni su imali krov nad glavom, a njoj je sve oduzeto. Noge su je samo odvele do autobuske stanice. Nije imala ni dokumenta, ni novac, ni pristojnu odečku. Samo pocepani bademantil i ogromnu prazninu u duši. Sela je na hladnu klupu, ne znajući šta dalje. Uskoro su počeli da pristižu prvi putnici. Jedna starija žena koja je čistila peron pogledala ju je sa prezirom. Šta je lutko, težak provod bio sinoć. Prokazila si, pokazujući kvarne zube. Ana je samo spustila glavu, nije imala snage ni da odgovori. Začula je zvuk motora starog autobusa na kojem je pisalo Beograd, Čačak, Manastir i Ovčarsko-Kablarske klisure. Vozač je otvorio vrata i izašao da zapali cigaretu. Putnika skoro da nije bilo. Ana je ustala, iskoristila trenutak dok vozač nije gledao i ušunjala se u zadnji deo autobusa.
Съкрила се изза седища, молечи се да я никой не примети. Автобус я кренул. Кроз прозория последни пut видела свой град, место коже йой я донело само бол. Nije znala gdje ide, ali je znala da se tamo nikada neće vratiti. Vožnja je tražila večno. Svaki put kada bi autobus stao, srce bi joj zastalo od straha da će ući kontrola. Ali činilo se da je sreća tog jutra bila na njenoj strani. Konačno, čula je kako vozač najavljuje. Sljedeća stanica, подножje Kablara. Угледала je таблу за манастир и у глави joj je siнула спасоносна мисao. Izašla je iz autobusa i našla se usred netaknuti prirode. Vazduh je bio čist i oštar, a tišinu je narušavao samo cvrkut ptica. Pratila je usku stazu koja je vodila uz brdo, kroz gustu šumu. Hodila je sa tima iscrpljena, gladna i žedna. U jednom trenutku pomislila je da se izgubila, ali onda je kroz krošnje drveća ugledala kamen i krov manastira. Усетила je ogromno olakšanje. Kada je stigla do masivne drvene kapije, pritisnula je dugme zvona. Dugo se ništa nije dešavalo. Pomislila je da nema nikoga, a onda je začula teške korake. Mala vrata na kapiži su se otvorila i pojavila se starija monahinja, strogog i umornog lica. Šta želiš, dete? Upitala je mrzovoljno. Molim vas, pomozite mi, прошепутала je Ana, a onda su joj noge popustili i pala je na колено неутешно плачучи му. Прошла su 3 месеца. Ана je postala iskušenica u manastiru Svete Trojice. Игумания Мария, мудра и проницлива жена, pružila joj je utočište bez mnoga pitanja. Vidjela je duboku patnju u očima mlade devojke i odlučila da joj da vremena. A njen život se sveo na molitvu i rad. Čistila je, pomagala u kuhinđi, radila u bašti. Težak fizički rad i strogi manastirski red donosili su joj neku vrstu mira. Ugledni zidovi manastira štitili su je od okrutnog sveta. Ipak, igumaniža joj je rekla: Dete, ti nisi došla ovdje iz ljubavi prema Bogu, već iz učaja. Ovo mesto je tvoje sklonište, ali ne i tvoj zatvor. Vreme će pokazati kuđi je tvoj put. Ana je bila zahvalna. Prvi put u životu osjećala se sigurno, iako je u srcu nosila teret prošlosti i stalnu zebnju da bi je Marko mogao pronaći. Jednog ranog jesenjeg jutra igumanija ju je poslala sa sestrom Agafijom u šumu da beru ljekovito bilje. Ana je voljela te odlaske u šumu, to je bio njen dodir sa slobodom. Dok je sestra Agafija mrmljala molitve, Ana se lagano udalžila, zašla dublje među drvetije, tražeći rijetku biljku. Ушла je u gusti šmaline i počela pažljivo da ih bire. Odjednom začula je pucketen žegranje iza sebe, pomislila je da je sestra Agafija. Odmah dolazim, rekla je, ne okrećući se. Izvinite, začula je dubok, ali slab muški glas. Trgla se i naglo okrenula. Ispred nje je stažao mlad čovek, izmučenog izgleda. Odeča mu je bila pocepana, lice obraslo u bradu, a oči upale od gladi i umora. Molim vas, nemojte se plašiti, rekao je jedva čujno. Imate li možda malo vode? Ana je, posle prvobitnog šoka, vidjela učaj u njegovim očima. Bio je to pogled progonđene zveri. Bez reči pružila mu je svoju malu čuturu sa vodom. Popio ju je po hlepnu. Ja sam Stefan, rekao je, vraćajući joj čuturu. Hvala ti. Njegov glas je bio hrapav ali blag. Ti si iz manastira? Upitao je. Ana je klimnula. Ja, krijem se. Begunac sam, priznao je, kao da više nema šta da izgubi. Ali nisam kriv. Namestili su mi zločin koji nisam počinio. Gledao ju je pravo u oči, a u tom pogledu bilo je nečeg iskrenog. Namestio mi je jedan moćan čovek, biznismen, Marko Vuković, a nije zastao dah. Svet joj se zavrtio. Marko, njen muž. Sudbina ih je spojila na najneverovatniji način. U tom trenutku znala je da mu mora pomoći. Počela je da mu krišom donosi hranu i odeču. Svakog dana, pod izgovorom da ide po drva ili bilje, sastažala se sa njim na istom mestu. Stefan joj je ispričao svoju priču. Radio je kao vozač u Markovoj firmi. Jednog dana
У неговом камиону, уместо граđevinskog materijala, policija je pronašla veliku količinu oružja. Marko i još dvojica kolega svedočili su da je Stefan organizator. Osuđen je na dugogodišnju robiju. U zatvoru je čuo da je to Markov uobičajeni način da se reši nepoželjnih i da prebaci krivicu na druge. Uspeo je da pobegne tokom transporta u drugi zatvor, a Nino srce se stezalo dok ga je slušala. Njegova priča potvrđivala je sve ono što je instinktivno osjećala u Marku. Njihovi susreti u šumi postali su jedina svetla tačka u njenom životu, pa vezivala ih je zajednička patnja i isti neprijatelji. Jednog dana Stefan joj je rekao: Ana, ja ne mogu više ovako, moram da idem u Beograd. Tamo imam jednog prijatelja, Zorana. On je jedini koji mi može pomoći da dokažem svoju nevinost. Pogledao ju je dugo. Pođi sa mnom, znam da tražim mnogo, ali ne mogu da te ostavim, osjećam da si mi ti jedina nada. Ana je znala da je to ludost, napustiti sigurnost manastira i otići u nepoznato sa beguncem. Ali kada je pogledala u njegove oči, videla je svoju budućnost. To nije bio život bez problema, ali je bio život sa nadom i ljubavlju. Uprostila se od igumanije Mariđe, koja kao da je sve razumela. Idi, dete, tvoj put nije ovde. Bog te čuvao, rekla joj je, dajući joj nešto novca i blagoslov. Te noći Ana je zauvek napustila manastir i krenula sa Stefanom u Beograd, u srce tame, u nadi da će pronaći svetlu. Beograd ih je dočekao bukom, gužvom i sivilom. Ani, naviknutoj na manastirsku tišinu, sve je djelovalo pretječje. Stefan je bio nervozan. Vidjelo se da se ne snalazi u velikom gradu nakon toliko vremena. Našli su Zorana u zadimljenoj kafani na Durckholu. Bio je to krupan, ćelav muškarac sa zlatnim lancem oko vrata i pogledom koji je sve procenživao. Kada je vidio Stefana, široko se usmehnuo. Brate moj, živ si, zagrlio ga je. Znao sam da ćeš se izvući. Zoran je saslušao njihovu priču. Ne brinite ništa, rekao je samouvereno. Vuković je moja stara mušterija. Znam ga u dušu, rešit će mu to. Naći ću vam štek u jednom stanu na Novom Beogradu. Pritajite se nekoliko dana dok ne smislim plan. Njegove reči zvučale su kao spas. Ana i Stefan su usetili ogromno olakšanje. Konačno neko je bio na njihovoj strani. Zoran ih je smestio u prazan stan u jednom od betonskih solitera. Dani su prolazili u čekanđu. Stefan je svakog dana zvao Zorana, koji bi mu uvek govorio da bude strpljiv, da radi na tome. Iako je sve izgledalo dobro, Ana je osjećala neki nemir. Nigdje joj se svideo Zoranov pogled. Bio je previše hladan, proračunat. Jedne večeri dok su sedeli u mračnom stanu začuli su sirene. U sljedećem trenutku neko je snažno zalupao na vrata. Otvorite, policija! Stefan je prebledio. Nameštaljka, prošaputao je. Pogledali su kroz prozor. Zgrada je bila opkoljena. Nisu imali gde da pobegnu. Dok su policajci razvaljivali vrata, Stefan je poljubio Anu. Beži, kako znaš i umeš, ne dozvoli da te uhvate. Policija je upala, bacila Stefana na pod i stavila mu lisice. U opštem metežu jedan od policajaca ju je grubo odgurnuo. Ana je pala, ali se brzo pribrala i iskoristila gužvu da istrči iz stana. Trčala je niz stepenice, dok su joj srce i pluća goreli. Sakrila se u ulazu susedne zgrade i kroz suze gledala kako odvode Stefana. Ponovo je bila sama, izgubljena i učajna. Telefon joj je zavibrirao. Nepoznat broj. Javila se. Ana, začula je tihi ženski glas. Ja sam Jelena, Zoranova žena. Slušaj me pažljivo. Moj muž vas je prodao. Dogovorio se sa Markom. Stefana je predao policiji, a tebe je trebalo da preda Markovim ljudima. Moraš da ne staneš. Ana je bila u šoku. Zašto mi pomažete? Upitala je. Zato što ne mogu više da gledam šta radi. Imam sina. Ne želim da udrasta pored takvog uca. Nađi se sa mnom za sad vremena kod tržnog centra u Šče. Pomoći ću ti. Želenin glas je zvučao iskreno.
Ана ниже имала избора. Морала е да йой веруе. Елена ю е чекала у гужви. Била е то уплашена, елегантно обучена жена. Дала йой е коверто sa novcem. Ovo nije mnogo, ali će ti pomoći za početak. Slušaj, postoji jedna žena, zove se Rada. Radi kao kuvarica u jednom malom restoranu blizu Kalinić Pidžace. Dobra je duša, reci joj da te ja šaljem. Možda ona zna nekoga ko ti može pomoći i čuvaj se. Marko te traži po celom gradu. Zagrlila je Anu i brzo nestala u masi. Ana je ustala sama, držeći kuvertu u ruci. Rada. To je bila njena jedina nada. Uzela je taksi i uputila se ka Vrčaru, moleći se da je Đeljena nije slagala. Pronašla je mali, neugledni restoran. Unutra je mirisalo na domaću hranu. Za šporetom je stajala punačka, nasmežana žena. Dobar dan, tražim gospođu Radu, rekla je Ana tiho. Žena se okrenula. Ja sam Rada. A ko si ti, leputice? Kada je Ana spomenula Đeljenino ime, Radin osmeh je nestao. Uvela ju je u malu ostavu iza kuhinđe, a na joj je, kroz suze, ispričala sve. Rada ju je slušala pažljivo, saosec hajno klimajući glavom. Jadno dete, kakva te je muka snašla, rekla je na kraju. Ne brini, neću te ostaviti. Ostaćeš kod mene nekoliko dana, a imam i nekoga ko bi možda mogao da vam pomogne. Te večeri u Radin mali stan došaođe njen sin, Nikola. Bio je to mlad, uzbilđen čovek, potpuna suprotnost kriminalcima sa kojima se do sada susretala. Nikola je bio advokat. Tek je počeo da radi, ali je u očima imao vatru i želju za pravdom. Saslušao je Aninu priču, postavljajući oštra, precizna pitanja. Dugo je čutao, gledajući u papire. Slučaj je skoro beznadežan, rekao je konačno. Stefanov dosije je loš, a Marko Vuković ima veze svuda, ali zastao je. Postoji jedna stvar. Očajni ljudi rade učeničke stvari. Moramo naterati Marka da se plaši više nas nego zakona. Pristajem da uzmem slučaj. Nikola je počeo da kopa po Markovoj prošlosti. Uskoro je otkrio nešto zanimljivo. Marko je pre Ane bio 2 puta uženjen. Obe njegove bivše žene završile su na lečenju u psihijatrijskoj bolnici u Toponici pod nerazjašnjenim okolnostima. To je bila tačka na koju će pritisnuti. Nikola je uspeo preko svojih veza da dođe do poverljivih lekarskih izveštaja. Obe žene su primljene sa dijagnozom teškog posttraumatskog stresa, uzrokovanog dugotrajnim fizičkim i psihičkim zlostavljanjem. Čak je uspeo da tajno snimi kratak razgovor sa jednom od njih, ženom koja je jedva povezivala rečenice, ali je stalno ponavljala Markovo ime sa užasom. Ovo je naše oružje, rekao je Nikola Ani, držeći mali diktafon. Sada idemo u lov na Vuka. Sastanak su zakazali u Markovom ofisu, u jednoj od najluksuznijih poslovnih zgrada u Beogradu. Kada je Marko vidio Anu, lice mu se izobličilo od besa. Ti, prosiktao je, kako se usuđuješ da dođeš ovde? Pored Ane je mirno stažao Nikola. Gospodine Vukoviću, ja sam Nikola Jovanović, advokat gospođice Ane. Imamo nešto o čemu bismo željeli da razgovaramo. Marko se podrugljivo nasmežao. Nemam ja šta da pričam sa vama, gubite se. Nikola je mirno stavio diktafon na sto i pritisnuo dugme. Sobom se prolomio drhtavi slomljeni glas žene. Marko, nemoj, molim te, lanci, buli. Markovo lice je postalo smrtno bledo. Skočio je i pokušao da zgrabi diktafon, ali Nikola je bio brži. Imamo još ovoga, imamo kompletnu medicinsku dokumentaciju i svedočenja. Jedan poziv novinama i vaša imperija će se srušiti kao kula od karata. Marko je seo u fotelju, teško dišući. Šta hoćete, novac? Promucao je. Ne, odgovorila je Ana, glasom koji je drhtao, ali bio odlučan. Hoćemo Stefanovu slobodu. Marko se ponovo nasmežao, ovog puta histerično. To je nemoguće. On je osuđeni kriminalac, begunac. Namestili ste mu, možete i da mu odmestite.
rekao je Nikola hladno. A imamo još nešto za vas. Ana je duboko udahnula. Znam za vaš dogovor sa Zoranom. Znam da vas je izdao. Znam i za vaš teret koji uskoro treba da stigne. Zoran planira da ga otme. On misli da ja radim za njega, da ću mu živiti tačnu rutu. Marko je zanemeo. Gledao je u Anu kao da je vidi prvi put. Više nije vidio uplašenu devojčicu, već snažnu ženu. Shvatio će da je uhvačen u mrežu iz koje nije mogao da se izvuče. Pristajem, rekao je konačno poraženo. Izvučit ću vašeg Stefana, a vi ćete mi dati sve informacije o Zoranu i za uvek ne stati. Usledila je nedelja mučnog čekandža. Ana je bila smeštena u malom stanu koji je Nikola iznajmio, plašeći se da izađe na ulicu. Svakog dana je bila na vezi sa Nikolom. Proces je bio komplikovan. Marko je morao da pronađe novog žrtvenog jarca, nekoga ko će priznati krivicu umesto Stefana. Koristio je svoj novac i uticaj, podmičujući, preteći i ucenžujući. Konačno jednog popadnjeva Nikola ju je pozvao. Uspeli smo, Ana, proces je pokrenut, pronađen je prvi krivac. Stefana puštaju sutra. Ani su suze krenule, ovog puta od sreći. Nije mogla da veruje da je košmar konačno gotov. Zahvalila se Nikoli 1000 puta. Ne zahvaljuj meni, rekao je. Ti si ovo uradila, tvoja hrabrost ga je spasila. Tada je prvi put primetila nešto u njegovom glasu, neku tugu. Shvatila je da se Nikola zaljubio u nju. Sutra dan, ispred centralnog zatvora, čekala je sa Nikolom. Kada su se otvorila teška vrata i kada je ugledala Stefana, mršavog i bledog, ali sa usmehom na licu, potrčala mu je u zagrljaj. Grlili su se dugo, bez reči, dok su im se suze mešale. Bio je to kraj jednog pakla i početak nečeg novog. Nikola je stažao po strani sa gorko-slatkim osmehom. Prišao im je i pružio Stefanu ruku. Čuvaj je, rekao je tiho, ona je retka zver. Okrenuo se i utišao, ne usvrčući se. Ana i Stefan su ustali sami, držeći se za ruke, spremni da započnu novi život. Marko je održao svoj deo dogovora. Zoran i njegova grupa su uhapšeni prilikom pokušaja pljačke, zahvaljujući Markovoj duđavi policiji. Pravda je, na čudan način, bila zadovoljena. Nekoliko dana kasnije, dok su pakovali svoje stvari, spremni da napuste Beograd, na vratima im se pojavio Marko. Ana i Stefan su se ukočili. Ne plašite se, rekao je mirno. Došao sam samo nešto da vam dam. Spustio je na sto debelu kuvertu. Šta je ovo? Upitao je Stefan. Početak. Dugujem vam. Spasili ste mi više nego što mislite. Uzmite ovo i idite što dalje odavde. Započnite novi život i nemojte se vraćati. Pogledao je posljednji put u Anu. U njegovim očima se na trenutak pojavilo nešto što je ličilo na kajandže, a onda je utišao. U koverti je bila ogromna suma novca, dovoljno da zaista počnu ispočetka bilo gde na svetu. Gledali su se, ne verujući šta se događa. Njihov najveći neprijatelj postao je njihov neočekivani dobrotvor. Znam gdje ćemo, rekao je Stefan nakon dugog čutandža, a oči su mu zasiđale. Sjećaš se one šume gdje smo se upoznali? Ana je klimnula, a srce joj je zaigralo. Na ivici šume nedaleko od manastira vidio sam jednu staru napuštenu kuću. Prodaje se. Mala je kamena sa velikom baštom. Hajde da je kupimo. Da se vratimo tamo gdje je sve počelo. Da živimo u miru, daleko od svih. Anine oči su se napunile suzama. To je bilo sve što je ikada želela. Mir, sigurnost, ljubav. Nije joj trebao luksus, nisu joj trebali gradovi. Samo on i njihov mali kutak raža. Idemo, prošaputala je. Idemo kući. Uhvatili su se za ruke i izašli iz stana, ostavljajući Beograd i sve njegove duhove iza sebe. Kupili su tu staru kamenu kuću. Bila je zapuštena, ali su je zajedno svojim rukama pretvorili u topao dom.
Стефан je otvoril malu radionicu. Ispostavilo se da ima zlatne ruke i ubrzo je postao poznat po svom unikatnom drvenom nameštaju. Ana je uređivala baštu, sadila cveće i pavrće i pomagala u manastiru kad god je trebalo. Život im je bio jednostavan, ispunjen malim radostima. Svakog jutra budili su se uz cvrkut ptica, a svake večeri gledali zalazak sunca iza planine Kablar. Prošlost je ostala daleko iza njih, kao ružan san. Ponekad, kada bi sedela na tremu i gledala Stefana kako radi, Ana bi se setila one užasne noći, bekstva, izdaje, ali ta se čandža više nisu bolela. Bila su samo podsjetnik na put kođi je prešla. Put kođi ju je, kroz najdublju tamu, doveo do svetlosti i prave, iskrene ljubavi. Jednog prolečnog popodnjeva, dok je sunce obasjavalo njihovu baštu, Ana je prišla Stefanu i stavila mu ruku na stomak. Moramo da napravimo još jednu sobu, rekla je sa osmehom. Stefan ju je pogledao, a onda je shvatio. Oči su mu se napunile suzama radosnicama. Podigao ju je u naručje i zavrteo. Smejali su se srećniji nego ikada. Njihova priča koja je počela u strahu i nasilju dobila je najlepši mogući kraj, ili bolje rečeno, najlepši mogući početak. Jer su sada znali da, bez obzira na sve oluže koje život može doneti, dok god imaju jedno drugu, njihov dom će uvek biti sigurna luka. Dokaz da i posle najmračnije noći uvek svane jutro i da prava ljubav zaista može pobediti sve. Prolazile su godine. Njihova kuća postala je još toplija, ispunjena dečijim smehom. Dobili su sina i ćerku, decu koja su odrastala u ljubavi i sigurnosti, nesvesna oluja kođe su njihovi roditelji preživeli. Stefan je postao cenđen umetnik, a Ana je svoju strast prema biljkama pretvorila u mali posao proizvodnje prirodne kozmetike. Postali su deo male zajednice, poštovani i voljeni. Nikada više nisu čuli ni za Marka, ni za Zorana, ni za tetku Liljanu. Kao da su pripadali nekom drugom, paralelnom univerzumu kođe ih se više nije ticao. Ponekad bi otišli do manastira, zapalili sveće i u tišini se zahvalili Bogu na drugoj šansi kođu su dobili. Njihov život bio je dokaz da u žilici mogu da izblede i da se slomljena duša može izlječiti. Njihova priča postala je lokalna legenda, priča o devojci koja je pobegla od zveri i pronašla ljubav u šumi, priča o snazi ljudskog duha i veri u dobro. Ana i Stefan nisu živeli u bajici, živeli su stvaran život sa svakodnevnim brigama i radostima, ali njihova ljubav je bila kao tvrđava, sagrađena na temeljima zajedničke borbe i pobede. I kada bi uveče pred spavanje gledali svoju decu kako mirno spavaju, znali su da su uspeli. Pobedili su zlo, ne u svetom, već stvaranđem života kođi je bio potpuna suprotnost svemu što su preživeli. Života ispunženog svetlošću, dobrotom i beskrajnom ljubavlju. I to je bila njihova najveća pobeda. I tako, na obroncima planine gde su se sreli kao dva izgubljena brodolomnika, Ana i Stefan su izgradili svoj svet. Njihova priča nije samo priča o bekstvu od zla, već o stvaranđu dobra. Glavni preokret nije bio samo u tome što su pobedili svoje neprijatelje, već što su im oprostili tako što su ih zaboravili i posvetili se izgradnji sreće. Posledice njihovih odluka nisu bile u sveta, već život. Život u svojoj punoći i lepoti. Glavni emotivni zaključak jeste da čak i kada se nađete na samom dnu, kada vas izdaju oni kođima najviše verujete, nada uvek postoji. Snaga se ne nalazi u bekstvu, već u odluci da se, uprkos svemu, borite za ljubav i za pravu na sreću. Hvala vam što ste bili sa nama do kraja ove neverovatne priče. Ako vas je dirnula, ostavite like, pretplatite se na naš kanal i podelite sa nama svoje mišljenje u komentarima. Šta mislite, da li ste ikada sreli ljude sa ovakvom snagom?